Dundzielskie Piwo wam przedstawia. Dobra. Ajmo, Joko, radź ga. O, Bobby. Odjesi, Bobby. Gasi muziku. Da pozdravim našega Boškića, da dignem ovu čašu kristala. Izvoli, za Boškića, za tebe šampanjac. Prskalica, pravi, ugašena je već. Evo, u kantizu smeće je ugašena prskalica. Hvala ti, Boškić. Hvala za sve što si uradio za nas. Svakat čas, Boškić. Najbolji producent reality showa iz Srbije. Aj, živjeli, ajde, živjeli, uzdravlje. Svaka čast, Boškić, preko noći smo postali slavni. Pa dobro je rekao onaj mali, sjedi Rusin iz Amerike. Svako će doći bar na 15 minuta na slavu. Sad kad tačno krene, tako. Ja to najbolje znam. Ja sam to već jednom proživeo kroz mog druga debelog Savu. On je postao popularan u Beogradu, otišao, imao glas kao Slavuj. Nije ništa drugo znao da radi, ali je pevao kao Slavujičić. I ode u Beograd i smisli neku pesmu, nešto tekla voda, kalene, kalene, kaleno, kalene, kaleno, kaleno. Kaleno, to, znam tu, dobra stvar. I posle toga ode na ono hit nedelje sa onom grupom Šizike, bile sve žene, on se maskira u jedno njih. Pobede, prvo mesto. Ja sam kod njega bio, mi smo pili, mi smo se življavali, mi smo radili šta smo teli. Dok jedno veče, vidim ja, zgurio se neko ispred, mislim možda neko pijen. Kad baba se ispruži ispred zlatnog papagaja, uvati me za onu zihernadlu, ja sam zihernadlu imao uvetu i u nosu. Marš kući na pejčeve sa lašej. Kraj. Pa nema, nema. Kako ti je medije čudo? Mi je došli čovječe, nas dvojica, rekli, aj kad si ti to snimio, razumiješ? Pa što mi ne bi to negdje i malo najavili? Jer kažu, čim ti to najaviš, ljudi se spremaju pa čekaju i gledaju. Razumiješ? Koje? I nazovi mi ove naše drugare, oni iz Pilićarske revije, a ja ove moje iz revije stoke sitnog zuba, razumiješ? Imaju oni te zabavne nedelje dodatak, ljucanje i farma i ranč. Oni su stavili, jesu dvije, onu s harmonikom i koju su joj sliku stavili? S harmonikom i svađu neku, šta je? Ja, svađu neku. Pa to je, Boškić, čovječe, napravili veliki novi hit reality firma. To je, kaže mi, eno, i na intranetu i svuda ludilo. Meni kaže Milan jutros, Ćaća, evo svuda vas ima, kaže, novi hit reality program firma, razumeš? Svaka čast, Bobe, pa hvala ti, bratu. Ali i svaka čast tvom prijatelju iz Beograda. Jest, nema, svaka mu čast. Svaka mu čast. Mislim, ti sam znaš koliko je meni teško to da priznam. Zato. Ali ipak, Beograd je Beograd. Znaš kako kažem? Kaže, uvek ste dašte dašova koji nikad ne spava grad. Dobro, da. Tamo se sve zbiva. I sad, kada sam poznat, jer želim biti u tome. Jer želim biti deo toga. Šta pričate? Prodajem sve što sam imao na pejčin salašima, pola kuće i okućnicu i onu malu što je uvatila vlaga. I prelazim tamo u Novi Beograd, do duše s naše strane. Prelazim, kupujem tamo stan, nek bude na vrhu zgrade, zabole me. Šta radite? Mrš, baba! A ja? Pa bit ću samo lude žurke, samo luda zezanja, što ti kažeš. Aj, živio sa šlagom. Šta pričate? Me zezate, ba? Ja jutro, razumeš, gledam kroz prozor papagaja ispred zgrade, koliko ti Bog papagaja. Sve škljocaju s onim, razumeš, vratim se ja kod Smilji u krevet, nakon se ušuškam. Približim se i velim ja njoj. A, mačko, viš za koga si se udala? Gdje ti je sad Ćaća da nas vidi? Mislim, razumiješ šta hoću da kažem. I ja nju onako osmutrim dobro i mislim se u sebi. Kad mogu sve ove iz Beograda, mogo bi ja i Smilji mojoj ugraditi silikon. Ma daj ti zajebavati, najde. Nema zezanja više. Sad sam bio kod advokata da uzmem kaparu. Šta? Uzet ću to, s babom sam raskrstio, posuđao sam se. Tu polovinu... Pa moraš preseći. Presekao sam. Čvarkov Đorđe je za mene mrtav. Žorž von Čvarkov se ponovo rodio. Kralj reality programa u Srbiji. Ali ne, već i od Gage Torbice. Ja sam se dao ime Gago. Gago Torbica, jel dobro zvuči bolje? Dragan je neka seljana meni, razumiješ? Nije mi to tako jako kao Gago. A da vidi je Stašu onog iz Makšira i Okice u strahu. Pa kako čovjek od straha do sreće za 5 minuta dođe kad sam mu rekao daj 2 keš kredita, ono, samo 22% kamata. Pa neće jedan Gago Torbica ići u Ladi, nego će uzeti Golfa, da, pa da ide ko kralj. Pa daj, niste valjda, mislim, nemojte se zezati, niste valjda to uradili, a? Jasmo, i hvala ti na tome. Naš sivi život, koji je bio kao život spajalice, je završen.
Tako je. Hvala ti na svemu, Boškić. Nećemo. Pa dajte, niste valjda. Pa daj, nemojte, niste valjda to uradili. Jesmo, i opet bi. I opet bi, bit će svega. Biće love, bit će spozora. Pa javio mi se već oja promet. Joj, na drva kupuju se prva, da vidiš ti. Ma dajte, ljudi, ja sam se zjebavao. Ma daj, šta vam je, zezo sam vas, da vas snimim malo sa ličinom nešto po 20 evra. Bila opklada, će ti ispasti majmuni. Nemojte to raditi. Vi idite i odmah tu kaparu da vratite. Vi zovite Sašu i obustavljajte kredite, bre. Ljudi, nemojte, zezo sam se samo. Jao. Saš, da vidiš šta je zezanje. Znamo sve, debilko. Mislio si naš da možeš da zajebeš? Pa šta misliš da mi ne znamo to? Saš, da vidiš šta je reality. Nemojte mokre novine. Zove se mokre novine po guzici. Nemoj. Ti je živan. Živan drži od one pegle, kajiš, majku. Koga ste puta vi mene zajebavali? Puta zajebavali. Kako jedna stvar. Sad, nemojte mi više, molim vas! Sad, nemojte! Sad, nemojte!